Stanje komunalne higijene je najvidljiviji pokazatelj efikasnosti svake lokalne samouprave. U cilju poboljšanja nivoa komunalne higijene, a zbog nedostatka dotrajalosti i oštećenja kontejnera, javno komunalno preduzeće Raška je zatražilo pomoć lokalne samouprave za nabavku kontejnera. Mi smo u prethodnom periodu, tačnije prošle godine, primetili da na dosta lokacija imamo problem sa kontejnerima i sa poklopcima i sa time što su kontejneri satruli jednostavno, takođe nije ih bilo ni dovoljno i onda iskazali smo potrebu kod opštinske uprave, jer komunalno preduzeće nije imalo dovoljno novčanih sredstava, da nam treba neka količina kontejnera i opštinska uprava je to stavila u plan za 2017. godinu. Taj plan je izvršen pre nekih 5-6 dana i dobili smo kontejnere. Mislimo da su odgovarajuće kvalitete i da će da zadovolje sve naše potrebe. Znači, pre svega imamo vikend naselje koje nema dovoljnu količinu kontejnera u ovom trenutku, zatim imamo naselje Brvenik gde je dobar deo kontejnera propao, takođe i Baljevac. Zahvalio bih se opštinskoj upravi na čelu sa predsednikom i ukazao samo na značaj svih ovih kontejnera koji će doprineti i čistijoj životnoj sredini, a i samom zdravlju i bezbednosti svih građana. Realne potrebe za povećanjem raspoloživog broja kontejnera i pritužbe građana zbog manjka sudova za odlaganje smeća motivisale su nas da subvencionišemo nabavku kontejnera, rekao je Ignjat Rakitić, predsednik opštine Raška, prilikom obilaska ovog javnog preduzeća. U nekom razgovoru sa direktorom javnog komunalnog preduzeća, kao i sa tehničkim licima koji vode te poslove u javnom komunalnom preduzeću, došli smo do neke cifre od 90 kontejnera da kupi opštinska uprava, samo komunalno preduzeće je kupilo 10-15 kontejnera i u planu je da u nekom narednom periodu javno komunalno preduzeće postavi ove kontejnere, reparira te već oštećene kontejnere u stare koje su sad na terenu i da u toku 2018. godine ustanovimo šta je to još što bi nam možda trebalo, jer kontejneri su nešto zaista što je neophodno svakom našem delu grada i na tome nećemo štedeti, iako se zaista trudimo da štedimo na svakom koraku, ali to su investicije koje se na kraju krajeva uvek isplate. Moram da pomenem i da je u toku, zapravo pred kraje izrada projekta podzemnih kontejnera o kojima smo pričali kada je sam centar Raške u pitanju, tako da na taj način mislim da ćemo u 2018. godini pokrivenost teritorije dovesti na maksimum one što možemo, da, kažem, izvedemo i kao javno komunalno preduzeće sa našom mehanizacijom i kamionima koje imamo, a da ćemo pritom značajno poboljšati i odnošenje smeća, kao i zadovoljiti naše građane kada je odnošenje smeća i odlaganje smeća u pitanju. Nabavka 90 kontejnera koju je subvencionisala opština Raška je investicija od 3 miliona dinara.